Linci i klinceze iz celoga sveta, nestrpljivi snovi stižu ko raketa. Mi lečimo tugu, mi lečimo stres, nudimo vam ljubav, smeh, jur nebe. Linci i klinceze iz celoga sveta, nestrpljivi snovi stižu ko raketa. Mi lečimo tugu, mi lečimo stres, nudimo vam ljubav. Dobrodošli na još jedno druženje sa našim klincima i klincezama. Ja sam Anđela Ruvidić i krećemo u 746. emisiju Nestrpljivih snova. Kao i uvek naši najmlađi i najslađi koji recituju pesme iz naše lepe Srbije. Moj prvi mikrofon. Ja se zovem Luna Vukojičić. Leptiriću, šareniću, dođi meni vamo. Uhvatit ćeš, propočćeš me iglicama, hajde. Ja se zovem Kasija. Hađi, četiri noge, sve četiri krute. Hađi, mi idemo na daleke pute. Sedo mi je od barame, uze od kanapa. A bić mi je od očeva, pre mi jedna štapa. Rako je na Basilega, za se nije sram. Ako nećeš ti da džihaš, ja ću onda sam. Ja sam Anastasija Stefanović, imam 5 godina. Zima, zima, e pa šta, ako je zima, nije lav. Zima, zima, pa neka, ne boji se ko je zdrav. A šta može zima meni, šta mi može, šta mi sme, nek mi nosić po crveni, eto, to je, to je sve. Zima, zima, e pa šta, ako je zima, nije lav. Zima, zima, pa neka, ne boji se ko je zdrav. Ja se zovem Hana Živanović. Dedin šešino odlete na krov. A na krovu sedi mače, pa udari šapom jače. Vrati šešir dedi i ostada sedi. Ja se zovem Anita Živanović. Imam 1, 2, 3, 4, imam 4 godine. Sreo koku miš, pa joj rekao šiš, a maca se srdi pa kokicu grdi. Što joj tako reče,
pa mi miš uteče. Ja sam Teja Mirković, imam 4 godine. Ova lepo ova svet, ovde potok, ovde cvet. Tamo njiva, ovde sad, evo sunce, evo hlad. Tamo duna zlata pun, ovde trava, ovde žbun. Slavu i pesmu, ljulja luk, ja ga slušam i moj drug. Postoji jedna emisija koja predstavlja pozitivne vrednosti, a afirmiše talentovanu decu. Tu se po prvi put predstavljaju klinci i klinceze koji recituju pesmice iz naše lepe Srbije. Počeli smo sa emitovanjem u martu 2004. godine. Sada nas možete gledati na nekoliko televizija u Srbiji i Republici Srpskoj. Uz našu emisiju se možete zabaviti, ali i po nešto zanimljivo naučiti. Deci smo posvetili emisiju. Ali naši gledaoci su svih uzrasta. Na što smo posebno ponosni? Samo oni koji veruju u svoje snove, snovim se mogu i ostvariti. A dok se snovi ostvaruju, uživajte uz nestrpljive snove. Emisija koja ima ćirilično pismo, emisija koja vode deca. Ekipa nestrpljivih snova je bila u poseti đacima prvacima, pa da vidimo šta to najviše vole u školi, šta rade u slobodno vrijeme i šta žele da budu kad odrastu. Ja se zovem Nikola Antonović. Ja više volim srpski zato što ja tu uvek volim i pobeđujem sve ovih mojih drugara. I onda tu dođe odmor i onda se mi tu malo igramo. A kad porastem, to ću ja budem policajac, što sam tražio. Ja se zovem Aleksa Isailović, u slobodno vreme volim da se igram i kad porastem bit ću bubnjar i ništa. U školi najviše volim srpski i matematiku. Tom Suroš Jovanović, u slobodno vreme se igramo, u školi mi je omiljena, no srpski, matematika i mnogo volim da budem u školi. Želim da budem kada porasam sportista. Ja se zovem Lukaš Čekić, u slobodno vreme u školi najviše volim da sviram sa drugarima Jurke. Najomljeniji predmet mi je u školi likovna i matematika. Kad porastem, bit ću istraživač. Pa, ja najviše volim da se igram. I zovem se Lena Mihajlović. I najviše mi se sviđa kad učim matematiku i srpski i engleski. Pa ja bih htjela da budem, kad budem porasla, doktorka. Zovem se Nikolina Marić. Ja najviše u slobodno vreme volim da se igram, da crtam, a u školi mi je omiljeno srpski. A kad porastem, bit ću doktorka. Jovan Radovan. Volim likovno i engleski. Igram se sada za drugarima. Biću futbaler. Ja sam Đurđa Cvetković i kad porastem, ja ću biti učiteljica. Omiljeni predmet u školi mi je srpski i matematika. Se igram sa Lenom. Dej, Tadić. Šta
Šta najviše voliš u školu? Igram kvalifanke. Kući. Kuće. Biću dava. Zovem se Nina Janković. Najviše volim u školi matematiku, srpski, engleski i likovno. A bit ću kad porastem doktorka. Ja sam Andijana Tomić meni je omiljena matematika, srpski, engleski i likovno i muzičko. A ja ću biti, kad povastem, slikavka. Ja sam Elena Žarić. Volim engleski, srpski i sve to kod nas. U slobodno vrijeme se igram sa drugaricama napolje kad porastem, ja bih voljela da budem frizerka. Meni je u školi omiljeni predmet veronauka i matematika i zovem se Jakov Obradović i u slobodno vrijeme izađem napolje i igram se s drugarima. A kad porastem, bit ću pilot. Ja sam Lazar Šaponja i u slobodno vrijeme volim da se igram, a od omiljenih časova mi je srpski matematika, a kad porastem volio bih da budem vatrogasac. Ja se zovem Jakov Jakić i omiljeni predmet u školi mi je fizičko, veronauka, a u slobodno vrijeme se igram sa drugarima i kad porastem htio bih da budem fudbaler. Ja sam Lazar Todolović i omiljen mi je predmet u školi fizičko. Kad porastem, želio bih da budem fudbaler. Šta radiš u slobodno vrijeme? Igram se sa drugarima i vozim bicikl. Ja se zovem Strahinja Todorić. Omiljeni predmet mi je fizičko. U slobodne vrijeme se igram sa batom i sekom i kucom. Kad porastem, želeo bih da budem policajac. Ja sam Nikola Seraković, omiljen mi je predmet likovno. Kad porastem, bit ću mašinovođa. Šta voliš u školi? U školi najviše volim ikona. Zovem se Slobodan Kašković, radim u osnovnoj školi Nada Purić. Sada imam učenike prvog razreda. Moje odjeljenje je prvo jedan. Svaka nova generacija je novi izazov, nova inspiracija i nova radost za mene. Mogu reći da su deca veoma spremna došla u prvi razred. Sada uče da čitaju, da pišu slova, reči i rečenice, ali uče i da razgovaraju, da slušaju, da govore, da misle, da zaključuju, da boje, da crtaju. Pored toga uče se da se lepo druže, da vreme provode zajedno, da igraju i pevaju i da budu radosni. Veliki školski odmor provode zajedno u školskom dvorištu. Igra, pesma, igraja čuju se, a uz igru sve je lakše. Mogu da poručim da volim decu, da ih razumem i da bih voljela da se mnogo trude i mnogo uče, da se nikada ne predaju i ne traže izgovore. A roditeljima bih poručila da vole svoju decu, da se ponose njima i da im to uvek kažu. Detinjstvo je čarobno, klupko koje se vrlo brzo odmota u svile konac uspomena koje pamtimo celog života. U stihove Slobodana Stanišića da završimo ovaj izveštaj za učenike prvog jedan razreda. Talenat je urođen i dete će ga ispoljiti već u najranijem detinjstvu. Važno je da talentovanu decu usmerimo na pravi put. Učinimo prvi korak. Neka deca ostvare svoje snove. Deca talenti u emisiji Nestrpljivi snovi uz podršku grada Valjeva.
Drugari, danas ćemo upoznati najmlađu talentovanu decu. Grad Valjevo je kroz projekat za medije podržao ovaj projekat Deca talenti. Zdravo drugari, nalazimo se u muzičkom studiju Kap Kap. Kako se zoveš? Vuk Savatić. Koliko imaš godina? 6. Da li si išla na neka takmičenja? Jesam, u Lazarevcu. Koje si mesto osvojio? Prvo. Šta ćeš nam osvirati? Petlić moj. Kako se zoveš? Lola. Koliko imaš godina? 6,5. Odakle si? Iz Mionice. Na koje si sve takmičenje išla? U Lazarevac. Koje si nagrade osvojila? Prvo. Ćeš nam odsvirati? Petović moj. Kako se zoveš? Isidora. Koliko imaš godina? 5. Da li si išla na neka takmičenja? Jesam. Gde si bila na takmičenju? U Lazarevcu. Da li si osvojila neku nagradu? Jesam. Koje si mesto osvojila? Prvu. Šta sve sviraš? Bubnjeve i violinu. Šta ćeš nam osvirati? Kažem ću kako se drži violina, neću svirati. Kako se zoveš? Leila. Koliko imaš godina? 5. Na koje si sve takmičenje išla? Lazar. Koju nagradu si osvojila? Diplom. Koje si mesto osvojila? Prvo. Šta ćeš nam pokazati? Kako se drži gudala. Kako se zoveš? Lazar Jovanović. Koliko imaš godina? 7. Koliko dugo sviraš? 5 meseci. Šta ćeš nam osvirati? Allegretto. Hvala. Kako se zoveš? Nikolija. Koliko imaš godina? 7. Koliko dugo sviraš violinu? 4 meseca. Šta ćeš nam odsvirati? Petlić moj. Hoćete li nam se predstaviti? Ja sam Marija Đukić, imam 10 godina. Koliko dugo treniraš? Koliko dugo sviraš? Godinu dana. Hoćete li nam se predstaviti? Ja sam Nikolina Miladinović, imam 12 godina. Koliko dugo pevaš? Od svog rođenja. Hoćete li nam se predstaviti? Da. Kako se zoveš? Isidora Lukić. Koliko imaš godina? 5,5. Koliko drugo sviraš? Od svog rođenja. Hoće li nam se predstaviti? Ja sam Viktorija Jovanović, imam 9 godina. Koliko drugo sviraš? Od moje druge godine. Hoće li nam se predstaviti? Ja sam Đorđe Miladinović, imam 10 godina. Koliko drugo sviraš? 6 godina.
hoće li nam se predstaviti? Ja sam Nikola Vjakić i imam 7 godina i sviram godinu dana. Hoće li nam se predstaviti? Ja sam Borivoje Gračanin i sviram mjesec dana. Koliko imaš godina? 8. Mi smo bend, mi sami komponujemo. Eto. Vežbamo, družimo se i uživamo u muzici. Hello, what's your name? My name is Lola. My name is Nina. My name is Lana. My name is My name is Nicolina. My name is Emilia. My name is Milica. My name is Lorena. My name is Isidora. My name is Leila. Mom is Lazar. I met Katja. I was my brother. My name is Victoria. My name is Borivoje. Za početak našeg razgovora, možete li nam se predstaviti? Hello, ja sam Kristina Nedeljković-Lukić i predajem engleski u muzičko-jezičkoj radionici Kap Kap. Šta se to radi tamo? Konkretno jezička radionica namenjena je deci uzrasta od 4 do 14 godina. Kada su najmlađi i najslađi polaznici u pitanju, uči se kroz igru. Dakle, kroz pesmice, kroz crteže, ilustracije. A kada su stari polaznici u pitanju, tako kao ti, još malo stariji, radi se po školskom programu. Znači, čitanje, prevod, pisanje, gramatika i opšta komunikacija. I dobrodošli su svi koji žele da steknu nova znanja ili da utvrde ono što već znaju. Budite i vi deo naših želja. Neka se deca rađaju na lepom mestu. Naše bebe i naše majke zaslužuju najbolje uslove. Podržimo mlade da se što lakše i češće odlučuju da budu roditelji. Obezbedimo nove aparate i najbolje uslove za odeljenje ginekologije i akušerstva Valjevske bolnice. Porodilište je najlepše mjesto na svijetu
Studio M vam predstavlja 5. festival plesa Igraj, igraj, Valjevo 2019. Scenski i urbani plesovi 2. novembra u Centru za kulturu Valjevo. Pokrovitelj, grad Valjevo. Medijski prijatelj, nestrpljivi snovi. Dragi naši gledaoci, mali i veliki, strpljivi i nestrpljivi, redovni, ali i oni koji nas povremeno gledate. Sve naše emisije možete pogledati na YouTube kanalu Nestrpljivi snovi, ali i preko Fejsa Nestrpljivi snovi, kao i preko sajta nestrpljivisnovi.com. Dragi naši gledaoci, očekujemo vaša pisma sa predlozima šta biste i koga voleli da vidite u našoj emisiji. Javite nam za vašeg drugara ili drugaricu koji postižu super rezultate u različitim oblastima, sportu, umetnosti, matematici, muzici ili nečemu drugom. Naša adresa je nestrpljivisnovi@gmail.com. Ćao, drugari! Drugari, do našeg novog druženja za 7 dana u isto vrijeme i na istom kanalu. Sanjajte vaše snove, uživajte u igri, odmorite malo od telefona i video igrica. Veliki pozdrav od produkcije Studio M i ekipe Nestrpljivih snova. Ćao! Klinci i klinceze iz celoga sveta, nestrpljivi snovi stižu ko raketa. Mi lečimo tugu, mi lečimo stres, nudimo vam ljubav